Učenici nižih razreda osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi, koji su uključeni u radionicu kreativnih veština, organizovali su program povodom uskršnjih praznika. U programu su učestvovala deca koja su pokazala šta su to naučila u kreativnoj radionici, kao i deca koja uče engleski, ruski jezik. Na kreativnoj radionici smo vezli, onda smo heklali. Šta si ti konkretno radila? Ja sam šila i sašila sam jednu torbicu. Tamo je na našem štandu. Ja do ove školske godine nisam znala ni da vezem, ni da čvorujem, ni da heklam, pa smo na radionicama to naučili. I šta ti se najviše od tih radova dopada? Najviše mi se dopadaju čvorovanje i veženje. Na kreativnim radionicama obično smo vezli, šili ili smo čvorovali narukvice. A ti konkretno? Pa ja sam od svega pomalo. A šta ti se najviše dopada u svemu tome? Pa najviše mi se sviđa pravljene narukvice jer je to nekako opuštajuće i lepo. Koliko si ti dugo u ovoj radionici? Ja sam u ovoj radionici od početka, jer ova radionica, mi smo prvi njeni članovi. Da, članovi. I šta si naučila u radionici? Naučila sam svašta, naučila sam da vezem, naučila sam da heklam, da šijem, da čvorujem. I šta je najlakše, odnosno najteže? Pa meni iskreno vezi čvorova. Najteže ili najlakše? Najlepše. Mi smo na kreativnim radionicama farbali jaja, pravili od prirodnih materijala, slame, žita, kukuruz. I meni se najviše svidelo kada smo pravili to od prirodnih materijala. Pravili smo vazu i cveće. E šta si ti naučio od radionice? Naučio sam da čvorujem, šijem, pravim od prirodnih materijala i to je to. Šta je bilo najlakše? Čvorovanje. A šta bi voleo možda da radiš u buduće? Pa da predajem časove. Časove u radionici ili da budeš neki učitelj, profesor? Učitelj, pa možda ćeš i ti jednoga dana imati ovakvu radionicu. Može. A šta kažu drugi dečaci kada te vide da ti vezeš ili šiješ? Pa ništa. Ideja je potekla od psihologa škole Jasminke Marković. Imali smo želju da okupimo decu koja su kreativna, njihove nastavnike i roditelje. I ove godine smo planirali da tema bude Vaskršnji sajam. Tako da su deca napravila raznorazne svoje produkte. Evo, pogledat ćete, ima tu veoma lepih originalnih stvari. Pretpostavljam da će biti nešto i radioničkog tipa, da pokažu kako su to radili i tako. Veoma su uživali u poslu, družili su se, oslobodili su se nekih strahova koje su imali, tako da eto, ja se nadam da će to postati tradicija u našoj školi. Organizovana je izložba Vaša rukotvorina, na kome je učestvovalo i Udruženje žena Slovačkog kulturno-umetničkog društva Janko Čmelik sa svojim rukotvorinama i uskršnjim jajima. A pored toga, dečja folklorna grupa ovog društva prikazala je slovački običaj panjičke, koji se još i danas održava na Cvetnu nedelju. Sve prisutne pozdravio je direktor ove škole Strahinja Blagojević.